Jebemo mater. Imamo, znači, Voyage X Biba Amsterdam. Ali vidimo šta kažu moje čobre. Čekaj. Zaboravio sam ovo da prebacim. A? Šta kažeš, Čurka? Gde si, momak? Gdje si, Čurka, jebote? Šta ima, momak? Evo, brate, gledamo Amsterdam Voyage X Biba. Jesi slušao pesmu možda? Ne. Sad ću da je poslušao. Gaz pedal, pravac Amsterdam. Biba dobar je, za sada ja se raspadam. Ajde dodaj mi to gasa da se gasiram. Što bi ova kučka da je masiram. Da ih rasteraj, bit ću nasilan. Duši kako drsim buljom ova barbika. Jako fantastičan, ona plastična. Ili Biba kaže naučna fantastika. Ali Biba... Copyright, neće valjda mene copyright, tebra, ako me budu blokirali, ide mi bacam bombu na IDJ studio, ali neće mene, tebra, sti lud. Moram da te pitam, je ova riba što je tu sad bila, ne veruješ pa to... Ovo ide do jaja, brate, Voyage ide okej, ništa spec, ali ovo ide do jaja, alo Biba, moram da te pitam. A spot, ja mislim, namjerno su snimali ovako kao ulični spot, nisu teli da ono, cimaju neka kola, neka izdrkavanja, da se gasiraju 200. Inače, opet kažem ljudi, danas lagani live, bez previše hajpa, zato što sam i dalje bolestan. Nadam se da ću sutra biti bolje, nadam se da ću sutra moći da danas hoću još malo da iskuliram, tako ću danas da budem chill, tako da, ajde da vidimo. U koju sobu moramo ući da učestvujemo u nagrađivanju, ne na Discordu, imate grupu na Instagramu, a što se tiče nagrađivanja keša, znači od sutra ćemo da krenemo sa cash giveaway-ima za ljude koji gledaju live. Ali i za to polako, sve ću vas uputiti, nemojte ništa da brinete. Svako će imati priliku da osvoji novac, tako da opustite se potpuno. Je ova riba što je tu sad bila, ne veruješ pa to koja priča, ima dečka, liči na debila. I namjerno su imali ovaj ulični gas spot, 100%. Ima dečka, liči na debila, a ti mi tako stojiš ko para puna banka, da mi siš kao lanac oko vrata, dupe samba, gore živa vatra, mala plava, loči se na skandal, oda mi gata, ta ciganka sa kvarta, pa da saznam da smo samo faza, gore zaza, ostaće bez glasa. Ubiće je debila ko sazna. Kako si bezobrazno, što si tako penješ se na mene jer si čula da sam vrh. Plava kosa, tamna koža, uzek struk. Leči ispred mene pa je okrenem na kuk. Oko mene nikad muk, samo razuzdane trolje. Nisi mnogo sladak, al me Biba jebe bolje. Nije to do mene. Te bra, Bibin deo prevozao, a? Da, dobar je Biba. A, bura, šta uradi Biba, a? Jebe bolje, brate. Te bra, jebe Biba bolje, ISKR, buraz. Najjače, brate. Ne, Biba, brate, prevoštio, buraz, 200, a? Te bra, da vidiš kakav je on gotivac ovako kad zableješ s njim. Znači, znaš ti koliko je to lagan lik, te bra? Samo se smeje, veseli, boli ga kurac, te bra, za sve. Znaš kako je lagan? Ti se naduvaš i ti bi samo se... I to jeste, buraz. Ne, potpuno su drugačiji, Voyage deo je onako više komerc. Gaz pedal, pravac Amsterdam. Biba dobar je, za sada ja se raspadam. Ajde dodaj mi to gasa da... A Biba je baš onako ulični gas. Samo fajde bez glasa. Debila ko sazna, izlaza, ostaće bez glasa. Ubiće je debila ko sazna. Kako si bezobrazno, što si tako penješ se na mene jer si čula da sam vrh. Plava kosa, tamna koža, uzek struk. Leči ispred mene pa je... Je bro, prevozo Biba, majke mi moram. Oooo. Nije to do mene, brate, radim sve što vole. Odvedem ih u mrak pa ih pošaljem... Ovo ću da ukradem ovu foru, od sad je baka jebe bolje, ISKR, ljudi, znači, ukrao sam ovu foru, ovo je sad moja fora. Baka prase album za leto, što je najjače, tera naš da razmišljam da uradim tako nešto, majke mi. Samo treba se napucam, ljudi. Napredak je zastao zato što nisam trenirao jer sam bio bolestan, tako da nemojte da se samarate i me prozivate da sam krme debelo.
Tako da. Da te pitam, koji je ove riba što je tu sad bila? Nije to okej što se isto gledamo mi koji smo u grupi od kad je osnovano i ovi što uđu zbog iPhone-a jeba. Nije, zato što ovi što uđu kod iPhone-a njih ću da gledam onako sporedno. Treba da budu duže u grupi da bi dobili iPhone. Realno nije okej da ljudi samo uđu u grupu i da izađu ako ne dobiju iPhone, znaš. Tako da ovi ljudi koji su stalno u grupi, koji sve podržavaju, njih ću da prioritizujem da, kako se zove, da dobijaju nagrade. Tako da. Ne veruješ pa to koja priča, ima dečka, liči na debila. Mislim, jesam ja šmeker, iako sam buca, ali brate... Siške u levecu ko veta, dupe sam do, gori živa vatra, mala plava, loči se na skandal. Trebalo ja da budem u spotu, te bre i moj čale sa kandilom, te bro u Amsterdamu. Zavisi tera, dolazi moj čale u spot, ono sa kandilom i kao... Cepa ga, te bra 200. Zavisi, buras, kakav bi to sport bio, buras, premoštavanje. Zaza, ostaće bez glasa. Ubit će me debil ako sazna. Is that you killer? Dobra, pesma ne drži pažnju. Te bra, ovo ti je pesma koju pustiš, brate, u kolima da se prevozaš, buras, veruj mi. Veruj mi, to je priča, brate. Elem, dobra pesma, meni je cool, iskreno. Nije sad nešto wow da me ono odradila do besvesti, ali, brate, gas. Iskreno, dobro je.